Nađa Lučić je ovoga jutra naša gošća. Nađa, dobro jutro. Dobro jutro. Juče je bio naš gost ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, gospodin Anthony Godfrey, i sa njim smo razgovarali o tome koliko je važno da se prisjetimo naše prošlosti i zajedničke povezanosti u tom periodu, i pomenuli smo upravo događaj kada je Nađa Lučić, koja je potomak Vojvode Stepe Stepanovića, uručila ambasadoru njen seminarski rad, njen rad na temu Moj lični heroj. I nije teško pogoditi da je to upravo bio Vojvoda Stepa Stepanović. Nađa, ti si direktni potomak. Da, moja baka je potomak Vojvode Stepe Stepanović, tako da sam direktni. Koliko ti znaš o njemu? Kad si počela da se interesuješ? Jesi li ti u porodici govorili o tome? Jesi učila od malih nogu ili u nekom trenutku počelo tvoje samo interesovanje? Pa, počelo je negde na početku osnovne škole, kad je počela istorija da me zanima i sve to o prošlosti, i onda su počeli da mi pričaju o svemu tome, a do tad, dokad me nije zanimalo i nisam toliko slušala o svemu tome. Normalno, i bila si mala, verovatno to nije bilo lako ni razumeti, niti znati veličinu, niti ko je bio Vojvoda Stepa Stepanović. I nije teško bilo da postane tvoj heroj? Ne, nije bilo uopšte teško toliko, zato što je pokazao hrabrost i sve vreline, zato što je bio dobar borac, ne znam. A kada u školi, kada učimo istoriju, to je teško, nekako nam je daleko i nepoznato, i nije baš neki period našeg života kada nas interesuju te stvari. A s tim da ti imaš to negde lično iskustvo i negde, kako si se ti osjećala dok si to i učila, dok su tvoji drugari učili? Jel si imala neki ponos i nekako... Pa jesam, i bilo mi je zanimljivo još dodatno, mislim, kao dodatno da naučimo sve o tom periodu, ne samo o njemu, nego i o tom periodu cijelom, tako da mi je bilo baš zanimljivo i bila sam ponosna, naravno. Otkud ideja za taj seminarski rad? Pa bio je kao domaći zadatak, mislim, trebalo je da se piše na tu temu i onda mi je samo to bilo nekako najlepše da pišem o tome. Šta si pisala? Pa pisala sam najviše o njegovoj biografiji, o tome kakav je bio, i o tome, od njegovoj prvoj pobedi, u stvari prvoj savezničkoj pobedi. To je bilo kao nešto glavno o čemu sam pisala. Kako je došlo do toga da upravo ti na neki način daruješ i ambasadora i da mu daš baš takav jedan tekst, to jest rad? Pa došlo je tako zato što moja baka još od 2018. ja mislim godine sarađuje sa Ministarstvom spoljnih poslova i sa ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačić i ambasadorkom Ljiljanom Nikšić. Mm-hmm. I to je došlo tako pošto baka nije bila u prilici da dođe i da ona bude tu sa mnom. Ja sam sama morala da predam taj rad i bilo je onako zanimljivo i divno iskustvo. Bilo je uzbudljivo. Da. Koliko ti znaš i koliko danas, evo, tvoji vršnjaci u ovom trenutku znaju o našoj istoriji? Često se govori da nekako danas je drugačije vreme, ne razmišlja se mnogo o tome, prosto to kasnije nekako dođe s godinama, se interesujemo. Da li tvoje vršnjake zanima ko smo, dakle smo, ko su oni sami? Pa, sve zavisi. Ima ljudi koje, mislim, ima drugara koje zanima baš i koji vole istoriju, koji vole sve to, a ima i nekih koji još uvek nisu zainteresovani uopšte za to i samo ono uče da bi kao završili s tim. Da bi dobili neku osobu. Da. Najčešće je slučaj sa mladima, ali naravno nije im zameriti, ali verujemo da u nekom trenutku interesovanje proradi, da to kasnije. Šta je tebi bilo najzanimljivije što si saznala kada, od trenutka kada si počela ne samo da pišeš ovaj rad, nego kada si učila, kada si ti sama čitala? Pa, bilo mi je zanimljivo to zato što nije bio, nije se odvajao od svojih vojnika i stalno bio s njima i bio jako, kako ja kažem, dobar, ne znam, da, dobar. I u početku nije ni hteo da prihvata sve privilegije koje su mu bile darovane, jer je smatrao da to nije, da ne treba da uzima. Također, prvu penziju nije hteo da uzme jer smatrao da to previše i nije hteo da uzme toliko. Te osobine njegove koje si ti spoznala, postoji danas, jel se neguju takve osobine? Pa, sad, kako kad. Drugačije je vreme, normalno je, da, zato i pitam nekako, verovatno između nas dve postoji neki generacijski jaz, a tek onda kada pogledamo nekada, kako je nekada bilo i kako je danas, da li se danas neke drugačije vrednosti stavljaju na pijedestal? Pa verovatno da,
ali ne znam, meni su to vrednosti koje su stvarno značajne i koje poštujem i cenim. Prvo moramo da ih naučimo da bi mogli da ih poštujemo i cenimo, što naravno preporučujemo i to će s godinama doći, ali u tom smislu ti si na vreme to počeo razmišljaš o tome. Čini li se da u ovom trenutku na Skype-u imamo Marinu Arsenijević, pijanistkinju? Marina, dobar dan, da li se čujemo, da li se vidimo? Mene Oluja. Sad ćemo proveriti. Marina, mi vas savršeno vidimo, ali nisam sigurna da li se dobro čujemo. Evo, sad ćemo još jedan put proveriti samo. Marina, da li vi nas čujete? Nažalost, u ovom trenutku imamo tehnički problem. Hajde da pokušamo to da sredimo i da onda možemo da se čujemo sa Marinom, da najavimo taj veliki koncert na Kalemegdanu 2021. godine i da sa njom nešto više porazgovaramo. Nađa, kada... Ali dok ne čujem Marinu Arsenijević, ja sam dužan jedno izvinjenje poštovanom Bori Joviću, nekadašnjem predsjedniku predsjedništva SFRJ, jer sam u poslednjoj emisiji Ćirilica rekao da je on na jednoj od sednica predsjedništva rekao da Srbe u Beogradu ne interesuju Srbi u Hrvatskoj jer su oni građani Hrvatske. To Bora Jović nikad nije napisao u svojim memoarima, nego je to napisao hrvatski član predsjedništva Stipe Mesić, koji je za Boru Jovića napisao još raznih stvari koje nisu istinite i koji su deo te političke i ratne propagande tog doba. Ja se najiskrenije izvinjavam gospodinu Joviću jer nisam hteo da povredim njega i on mi se javio. Uvek smo bili prijatelji i uvek smo odlično sarađivali. Ko radi taj greši, tako da shodno tome, ja se iskreno nadam da će izvinjenje biti prihvaćeno. Ja se nadam i pozdravljam gospodina Jovića. Tako, tako je. Nađa, koji su tvoji planovi za budućnost? Šta bih želela da budeš? Da li misliš da je, kažu uvek na mladima, sve to ostaje? Posebno mladima koji imaju možda i tako nekog u porodici koji nekako postiče da razmišljamo, da razmišljamo o neki način. Šta, u čemu ti razmišljaš? Šta bi ti voljela da budiš? Pa, možda razmišljam da se opredelim za istoriju i da se time bavim, ali sad još uvek, kao ne mogu da kažem da ću se time sigurno baviti, ali mislim da je to jedan jako zanimljiv. A čitaš istorijske knjige? Da. Jesi pročitala o Stepi Stepanoviću, o knjigu o Vojvodama, Savo Skoko i Petar Opačić su pisali? To nisam čitala, ali čitala sam... To je velika knjiga, mogla bi da pročitaš. Preporuke kolega Marića obavezno poslušaj, to ću poslušati za zapisnik.